Muči, brate. Muči me, znači ovaj zadnji deo ovde, u stvari ovaj ovde, sa leve strane. Muči ovo ovde. Znači spušta mi se non stop bol. Ide na dole, a? Da. Znači ono kad se krećem nije nikakav problem, ono, sve super, ali čim malo duže sedim i ustanem, presečem baš. I to baš ono, zadnjih par meseci. Dosta aktivnije, a? Da, sve više. Pazi, vidimo odmah gluteus, zadnjica ti je slaba. Da. Znači, to je neophodno kako ostatak tela ne bi trpeo pritisak njena. Znači, ti bilo kom pokretu, stajanju, hodanju, gluteus ti je aktivan. A kada nije, trpi ostatak. Znači, i čak loža, kičma najviše. I logično je, znači, da ti taj deo puca, što se kaže. Znači, kad budemo sad sredili ovo, morat ćeš da počneš vežbe da radiš, da ojačaš zadnjicu najviše, vidim gore, vidim da ti je generalno okej. I da ti se ne vraća to, što se kaže. Pa dobro, samo tu da namestimo. Sedi tu. Samo gornji malo, jeste malo i ovdje. Je to boli ili je nelagodno malo? I više u levo, a? Pa da. Da. Nisi imao frku s ovom rukom, nešto? Nisam, ne. Dobra. Ali trapim nešto za glavi, sam reći što. Ti je bar zabo. Ili ovo, a? Ovo je burast. Ovo ti pravi frkicu. Ovo malo ide i ka možu. Nemaš frku s disanjem? Ne. Vrtoglavice, ništa? Ne, nisam. Ovo ti je predispozicija za to, viš? Što prijatno. Da. Osjećaš sve to, a? Da. On ti je zaglavio i trap. Viš malo i ovdje, da. Ovo ti je lupam za godinu dana frka. I to do jaja frka, brate. Ali došli si na pravo mjesto. Što se kaže? Ćemo ako malo ispred, eto. Slobodno pusti glavu. Opušta, a? Da. Drugačije sad već. To ti je... Znaš šta je fascija? Ne. Ona povezuje kosti i mišiće. I kroz nju ide i krv čak i otpad i sve živo. I ona kad ovako zaglavi, ne može naravno da ide ništa kroz nju kako treba. I onda krene pravi probleme i mišićima i nervima, svim živim. Ovo je, hvala Bogu, početno stanje, razumiješ, mislim. Ali sad će više u odnosu na desno ti je, dobro, evo i ovo je sad skoro čisto, a? Drugačije, a? Jeste. Da vidim sad desno, šta je? Desno je mnogo bolja. Da, vidiš kako je bolja, a? Desno je skoro čista skroz. To boli? Pa onako... Nelagodno više. Okej, to je to. Ništa strašno. Viš, mene buraz ne može da laže niko. Nemaš frke zlato, a? Malo ovo, a? Pa onako.
Ništa strašno. Da, ništa. Ovo je sve čisto ostalo, čisto. Čak te, ni ovo te ne boli, da? Da, to me ne boli, ono nije neki bol. Ali... Levica? Uf, je tu. Levica je šurevica, a? Tu, da. Dobro. Desna nije ništa. Desne. Levica tu, znači to je ovo... Ajmo ovako prvo na stomak. To. Još malo nazad i glava ovako. Baš je. Zgodno da možeš se opustiš, ramena, ruke dole. Super, to znači maksimum opušten. Malo se ispravi, to. Dišeš duboko. Ovo ti boga mi već dugo, a? Dugo je, mene tu godinama još iz vojske, tu me je preseklo prvi put i onda mi se non stop vraća, ali ovo sada, evo već bolje imamo 3-4 mjeseca. Ne može da se izdrži, a? Ne može više. Jeste, rasformirala ti se karlica, nije više ni na svom mjestu. Mora da obratiš pažnju stvarno. Mora. Nije zezanje, brate. Iskreno, nisam znao da je toliko strašno, ali jeste, brate. Blokirana ti, otile ti cela zadnja leđa, u stvari. Prvo se opustiš, to. Eto. Izdah. Ne boli? Ne. Su izjednačile lopatice sad. Udah, izdah. Ne boli? Ne. Tu boli? Ne. Ovde? Ne. Nije tebi ništa. Jer imam ljude, ovo ne sam da im uradim. Znači... Jebote. Kako si došao ti do ručku materiju?
Ne boli ovo? Ne. To si nešto malo skratio kao tetivu. Ne mi se čini. Kad si radio čučnjeve, si radio na... Spuštaš pete ili podigneš nekad, a? Pa kako ti kažem, nemam pojma sad. Da izvoliš, da. Uvek moraš pete dole, Aha. znaš, kad je čučanj. Ja mislim da ja idem na prsten ostao. Pa to, Uglavnom idem na prsten, da. to ti krati ove tetive odavde i sve do nogu, razumiješ? Znači... Pete moraš, to ću ti pokazati, pete moraš dole i zadnjica ti ide nazad. Znači, bukvalno zadnjica nazad, pete dole i tako ti ide potez. Da bi bio pravilan i da čuvaš onaj deo. Sad, to ću ti pokažem posle, ali mislim da nećeš ti biti još spreman za vežbe, brate, iskreno. Nije jako, ni? Nije. I ne boli ništa? Ne. Ćemo ovako. Povuci malo nazad da ti brada bude baš dole. Nešto pogled na dole. To. Puštaj na ruke, možeš i tako dole. To sad pusti. Pusti jedan pogled na glavu. Nije bolno ništa. Ne. Topina, sad se okreni na leđa. Opusti, ne pomeraj se. Ja ti samo vučem noge, da vidim. Jel osjećaš razliku peta u petu? Jel su jednake noge? Ili je jedna kraća? Kao da mi je ova kraća, tako mi... Leva je kraća. Tako mi deluje. Da. Evo gledaj sad. Izašli iz kuka, a? Kaka je sad? Peta u petu? Sad mi se čini da je okej, a? Ne čini ti se, upravo si. Ne boli? Ne. Opusti. Parlica. Otvoreno. Dobro. Koleno. Ne boli? Ne. Nisi razgiban, jevi? Da. Ćao. Sad. Šta kaže? Pusti slobodno. Pusti skroz. Ne boli ništa, da? Digni malo glavu, spusti. To je to. Diši na nos, spojiš zube.
Duboko udah izdah, skroz se opusti to. Glavu, vrat, leđa. Još jedno. Izdah. Pusti se, uživaj. Jel došlo do dole? Da. Ekstra, ekstra. To sam htio, samo. To pusti slobodno. To. Pusti glavu, pusti vrat. Pusti ništa, ti ne pomeraj. Skroz opusti glavu, to. Ne boli ništa, ne zateže? Ne. Ćemo ako puci malo dole, ne biliš u ruku, to je. Ovako. Ideš na kuk, kameni, skroz legneš na nogu. Eto, možeš. Ovako. I gornji deo ti ide nazad, skroz, to, taj je faz. Sad udah, izdah. Sad drugo. Ovako. I ovaj deo na drugo. To, super. Nije pritisak jak? Ne. Udah, izdah. Ovako ustavim možete.